Joško Bek. Malo zdane ti i žare, da. Vrati, da. Tu akter ne mogu svoji. Ozda. Maja mi se mara. Neću mi daje više. Ne pogađa. Kiriki u cime. Tuvam. Играть.
Stabilno. Hey!
tako možda. Nije nam dao Bravo, bravo,
stvar lopta se vodi i sad on zadnji i sad on taj drugi kutivo. Zvaga sa tim će zadovati lopta. Ako se drugi dovati, gotovo. Ovajte, da se je to živo sudjene, jer da se je taj vidni zastupan. Oda je ne ide. Oda je ne ide. Ma evo,
tamo. Sivi poslao snimanje. Ali ne tvoje, ja ne možeš ti peći. Ajde,
kako svi furici od postavlja. Ne. Ne znam da li me zvao Dini, da li smo se kucali nešto iz Benega na pojma. I on kaže, otišao ovaj da se testira, a kaže da je mnogo veliki red, tako da pitan je da li će preživit. Da li će se vratiti ikad. Ja sam prvi da se učinu tako da polakom, da se učinu samo raz sam učinu da imamo tek. Resajem se. Negada? Sada da onda se postiramo na Red Bulli, ne da zjebemo onim prirodom. Ono negativno se. Pa ne znači ništa. Šta, privatno i šta onda? Ti znaju. Ti znaju kad odiš taj test. Kad odiš u državu. A tu zajebali? Cirkus. Delimo da.
Ti šenkaš me, a? Ja te zeo prvo. Pa kako bre sad?
Ima manje i veće. Pođi ti, Bogove, Bogove, pođi! Pođi da ga napoj! Jesu, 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 jesu! Ti ostavi manje. E, sada si, Bogove, sko! Da možda priođi kako hoćeš. Možda možda nema pojela. Da, ali već jednom malo Слави се тромбо. Бики ли ми хвалите?
Ima Nevelja. Левый, левый, левый.
Pa prodajemo bodove kad dođu ovi posle. Ma ne dajemo bodove, nego nemamo tim. Ma ne, ne, da, ovo je providno da se daje bodove. Ma još, garantovno. Pa juče još ti još ti ću da se dati. Ovo je mešteno bi. Ma nemoj igrati, evo ti bodove. Dogovoreno utak, mi smo razvoj nemoj. Nemoj se mrzne što ti se mrzne. Nemo tim, nemo tim. Ovo nema ni... Ma na govore, daj. Nešto ne prvi tim. Nešto ne, ove. Ovo ne imaš tim kad nema povijek. Nešto ne prvi tim. To ti kaže, ovo što ima to ne valja. Nemoj igra. Pa to je namjerno tako. Što ne igra? Što je prvi tim? Ovo ne prvi tim. Da, oni za to ne meša. Ovo ne prvi tim. Nije, pa ja prvi... Igračima prema igri ne nema ništa. Ne, to nego kolo. Ovo da tu se kvalim. Vraćamo nešto moje. Ja kad vraćam ovo ne mogu što je svoje. Vladimire, ništa ne znaš. Thank you.
vadimo odatno, ako možeš, kaj ko? Come on, guys.
Taman da sjebe sve ovo što pocvetalo. Šta je tu? Banane neće jedemo sigurno ove godine. Pomaranče. Puno svi si otišli. Na veštine. Pravilno. Skinem jaknu, bi se duplo nešto obuku. Kažem kad završiš ti jaknu. Može.
Allez,
Ni se uopšte opuštao. Sad teko tu želi.
Dobijas! Dobijas!
Korza. Možda? Se ne smrzao kod ovoga. Naš problem je to. Kažem, znači kad se dogovori, dogovoriš se, vrati, pa izgubiš 3-2. Izgubiš, vrati, nešto. Pazi. Znači, Ej,
Vrati gol, molim. Vrati gol, molim. Da, da. A sad će više. Yeah.
Thank you.